Umesto da uživa u zrelim godinama, ona je počela da razmišlja o starenju. Ena Popov često koristi svoj Instagram kako bi pokazala šta se novo događa u njenom životu, ali s obzirom na to da je u izolaciji, trenutno nema mnogo toga čime bi se pohvalila. Ipak to samo znači da Ena ima dodatnog vremena za razmišljanje koje zapravo reklo bi se otišlo u pogrešnom, malo pogrešnom pravcu. Umjesto da uživa u zrelim godinama, ona je počela da razmišlja o starenju. Znam da je starenje prirodan proces, ali meni to zaista ne odgovara. Nikako mi ne odgovara, objavila je Ena, dodavši emotikon koji plače od smeha, pa je ostavila prostor da procenimo da je možda ipak to bila šala i da je starenje i ne smeta toliko.